Yes. Predostajali ste nam. Znači. Znači. Poštovanje, dobar dan. Zdravo. Poštovanje. Špice. Nova kampanija. Ideja agencije je bila da napravimo jedan spot sa vizure devojaka, a drugi sa vizure muškaraca, a da se ove dve priče staknu na kraju. Mi smo cijeli na znači, jel? Mi smo fizički radnici. Ovo je jedna važna pobjeda, kao pa voice over to prati kao dupla želja, dok više pobjeda. Ili će vapa. To ona meci. Dobro da ja sam uvijek za će vapa. Bolje od ptice. A gdje je pobjeda? Ono dva stepena. Uđi u motoklon da te obuku odmah. Catering, ajde, hoćeš. Vidi kad buljaču da se vidi čovječ. Ladno, brate. Pitaj. Šta je broj, sam si pa sedio tako kad smo žurali? To ti kažem, to je ta prava stvar. Ajde uđite u kombi da vam ne bude hladno. Ko ti je rekao da viraš moj skupi iPhone? Co to ja? Katastrofa. Šta katastrofa? Pa gledaj, ovo za normalne ljude. Idemo, ajde. Treba da se odredi po te cene. Pusti nego ovako. Sad snimamo taj pešački prelaz. Ide Ivan prvi, pa onda Uroš, Aleksandra... Zapravo da svi sinkrono idete u pokaz. Ajmo još jedan. Znači, desna, leva, desna. Leva, leva. A evo. Ja ne bih da se pomeralo previše, nego malo će da zapamiti. Idemo i onda kao nastavite ovako. Idemo jelku na ovu stranu. Može ovati, baš. I ti još dva, tri koraka tamo. Samo još malo. I kamera. Ide. Akcija može. Stop. I onda kad su oni tu već, ne gubiš vremena, ne čekaš i što preklopiš se i onda nastaviš sa njim. Akcija. Da. Pa jesi stupa, pa gledaj u stup! Pa ne mogu da vidim! Sad je ti sredinu ovu, stvarno jebote. Ti za glumu, ti za fizikar. Dajte mi playback samo da nacrtam to. Pauza, stoj! Dobro. Jeste. Dobro. Jesmo spremni? Kao malo, stari. Ovako. Što smo sad ti snimili sa glumom? Može ovako. Snimaju dvojicu samo. Kupljeno. Se, pa im nije baš sve jedna. Ajmo! Maša, malo brže sve treba da se desi. I ponosni ste na to. Ja bi znaš što spustio prozor. Malo. I to bi išlo kroz prozor. Izbacio bi kanap i izašli bi napad. Stampiraš.
zažvižiš. Ne, ne. I sve! Kao kamera, kao akcija. Posto ovdje. I raspoloženo i akcija! Gospodjo, mogu ja? Dajte full lane, hajde, hajde sad više, hajde. Bravo. Bravo, ja. Hvala. Gupite na glavu, dajte. Ajde da ovaj taksista vozi! Ajmo! Ide! Ajmo! Opa! Ne boli se mu... Ajde, uhvati ga, uhvati ga! Hvala, snimljeno! Ne možda dohvati vola, ne dohvati... Pa ne ispredo vozi! Kopre ne ispredo vozi! Tečko, povljasi u ti! Ladno je zavario sedište da ne bi čerke mogla da vozi. On zavario, a ovo je možda dohvati ovako. Kako si? Kako se probudio? Ja sam i ja. Šta je prvo s doma? Znači obrvo malo ovo kao... Da, treba budu kao kao... Da, super, da, bolje sve. Dobro, mislim da ne potrebuješ. Okay. Sad smijemo se. Obrva. To! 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 A što ćemo? Ti kad imamo malo šišku? 100 puta mi je obećano, ali nikad. Počni, dajte jakne. Dođi će, nemoj. Spremni? Možemo.
Uroše, dođi vam, Uroše. Ajde, neće biti ništa, neće to lijepo. Ajde, oči majke. Ajde. Oči tu sređivati, onda preoštrimo kad vidimo c na njega. I onda kažeš, bludeš, a ne? Veži, bre. Okej, a ja biće, daj. I ajmo, ajmo! I ajmo! Idemo! Idemo! Stop! Prošli se. On drži ruku, znači tu bi trebalo bude ogledao. Tu ti ga da. Hvala! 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 Hvala